da ne. Čekala si me. Nešto malo. Imala sam nekog posla. Objasnit ću ti. Mislim, pozvala sam ti jer je stvar vrlo ozbiljna. Muž me vara! Šta? Viktor Emanuel. Bednik, ali uhvatit ću ja njega. Tako si me iznenadila kao da si me udarila u stomak. Imam pravo da se obratim za pomoć ukoliko mi je potrebna. Vrlo si ljubazna, hvala ti. Onda mi reci. Šta? Šta da radim? Otkud ja znam? Zato si ti mene zvala. Razume se. Pre svega, otkud znaš da te vara? Možda je on najgledniji muž na svetu. On? A što bi ti rekla kada bi tvoj muž? Pošto je bio muž. Pravi muž jednom rečju. Iznenada prestao to da bude. I to od danas do sutra. Rekla bih hvala Bogu. E, vraga bi to rekla. Tako sam i ja premislila da je bračna ljubav do sada. Čak sam pomišljala i ljubav nikada ne nađe. Ljubav nikada ti? Pa znaš kako ima trenutaka. Ostalo, zar nisi primetila da mi se odvara romenturne? On je prisom prijatelj moga muža i prirodno predodređen za... Ali sad sam man posla. Kakav ljubavnik kad me muž vara? Da ja tebi nešto kažem. Šta? Sve što si rekla, ništa ne dokazuje. Kako ništa? Lepo. A ovo? Šta je to? Hozen pregeri. Tvoga muža, pretpostavljam. Možeš li mi objasniti otkuda ih moj muž dobije jutros? I to poštom. Poštom? Ma priznaćeš da mu šalju poštom zato što ih je negde zaboravio. A znaš li gde je to? Negde. Ne plaši me. Kod vrago, a te mate, draga moja. Kod vrago, a te mate. Sad dolazim iz hotela gde sam bila da ispitam gazdu. On moli da čuje. Znaš šta mi je rekao, gospođo? Kada bih ja odavao imena ljudi koji dolaze u ovaj hotel, vi prvi nikada ne biste došli. Hvala Bogu. To ti je zbog tog posla. Pa dobro, šta da radim? Hajde, smisli nešto. A kako bi bilo da se objasniš sa mužem? I ti mi to kažeš? Slušaj, ima nešto što sam često vidjela u pozorištu. Šta to? Nije baš genijalno, ali šta ćeš kad su ljudi u pitanju? Uzmiš list, kad ti je za pismo. Dobro namirisan. I uputiš pismo mužu. Vatreno pismo! Gledala si! A neke druge žene ne razumije se. I završi se zakazivanje sastanka. Sastanak! Na koji se razumije se, ali ako muž dođe, stvar je jasno. Da! Samo što će on prepoznati moj rukopis. Razume se, ako si mu već pisala. Slušaj!